Dobro jutro, kako ste? Ste lepo spavali? Stvarno? Si čuo nešto? Boga mi ste pričali do ko zna kad. Čuo sam vas. Šta ti treba, bre? Kafa. No, i ko ima? Pa ne znam, nikad sam uzela nešto. Pitao je koga uzela, ali nije vidiš. Ne znam, nema niko, ja ću sve pet. Ja mogu te znamo nešto, ali stvarno drugarski. Dobro. I ovo je drugarski. Ajde, ajde. Ovo je iskoristavanje, ali da, drugarstva. Ti? Mislim da je neprikladno da se šetaš u gaćama. Sad ću dobro. Prvo su pre devojkama, drugo slava je. Pa su, što ću? A treći predam. Sad ću da se obučem, pa ne tamo. Nemo drugačije. A ko ti zove? Zašto si krila ove poruke i u kojem vremenskom intervalu su ti ostavljene ove poruke? Ne mogu dosta javno da komentarišem Aleks i Milicu. Aleks i M. Se svako izbacivanje u sali ispričaju site, znači Milica. Zezal se sada mota oko tebe da preusmeri priču i pravo sviđanje njega i Aleksandre. Ostalo znaš sve. Fuj, fuj. Nacija je u šoku. Ljudi su Uroše, i ti se onda pitaš zašto si ti na svim listama? Pa ja volim. Pa kako voliš? Sediš pored čoveka čiji brak ustaješ i štitiš, ti njega upozoravaš, a sada javno kažeš da je prava ljubav između njega i Aleksandra. Nije u redu. Ne da nije pametno što si došao da spavaš baš preko puta, Aleksandra. Čekajte ljudi! Kad su pogledali ovako, rekao je moguć, kad se ti smeju. I kad si rekao je sad ću namerno. Bude mi još nekoga opomenuo! Sad ću namerno. Pa sam to i tebe rekao. Pa si ti rekao, sad ću sa svakom. I sa ovom, i sa onom, i sa onom. Evo im, pošto neko kući zna da od toga nema ništa. Ja ne mogu da ovo. Si rekao? Neću da mi ometane. Čekaj, ti pišeš 5 dana njima njoj pismo da ja skrećem sa nje na nju. Sa teme, sa teme te na drugu. Pa si rekao, super, sad kad pričaju, sam si rekao, sad ću i s ovom, i s onom, i s ovom, i evo im. A to nema veze s tvojim uđe. Uzao si s namerom odmah tamo i rekao si njemu, evo ti ovo, da ne dođe do fizičkog kontakta, da kao ne bi ja napravio sranje, da ne bi došao do diskvalifikacije. Ne, bre, šta vam je, bre, čoveče, bre, hoću da popijem vodu. Ajde, volite, probaj. Moram popijem vodu. Moram popijem vodu, bre, šta vam je, bre? Sve u redu, šta vam je, samo vodu. Ti ja. Ti normalni, bre. Kasi se uzio sad. Ne želim da se dovodi u pitanje, to čovek ima ženu, ima djecu, nikad u životu me Zvezda na taj način nije pogledao i mislim da nije ni jednu djevojku u ovoj kući. Sa druge strane, rekla sam što se tiče Uroša, ali ne samo Uroša, ali sad konkretno u ovoj situaciji Uroša, da mi Uroš ne zanima na taj način kao muškarac, da je okej, da je to sve lijepo, ali mene to zaista ne zanima, kao ni jedan drugi muškarac u kući i to je sve što imam da kažem. Trebao si da sačuvaš te papiriće. Ja to ne, ja ne čuvam papiriće, ja bacam to zato što... U razmaku od jednog dana je pitao i Zvezda i Tišina sada. Zato što sam ja stvarno mangup koji ima 15 godina robije i koji... Ne, ne, samo ti kažeš, nema veze, vidi. Koji će te naučiti da ne trebaš da se sa mnom igraš. A nema veze, sa mnom si igrao od početka. Samo me saslušaj sada. Znači, neću se, nema šanse. Životno, nema šanse. Ajde, momci, smirite se, molim vas. Igraš se sa mnom i s mojom porodicom, se igraš i ja ti sebe sad kunem. Nema ništa, nema potrebe. Samo ti to kažem. A ti znaš da si pogrešio. A ja sam se tebi izvinuo za onu glupost. A ja ti sad kunem životom svojim da si... U smislu, mnogo si pogrešio što si ovo uradio. Ništa više, sve je u redu. Sve je jasno. Okej. Pa ja se nadam, kapiram da je sve okej. Ne. Što ne bi bilo? Pa, ona pogude ta, da ostavim osjećaj. Tako, neće. Pa dobro, naravno. Vidi se u travi, ja ne bih volao da ideš. Pa, mislim... Sve se razumemo.
primjer, ako znaš da ti neki ljudi ne žele dobro, dobro, i vidiš neke situacije i znaš neke situacije, dobro, a ti uporno spuštaš loptu i gledaš sve. A to ti misliš da ja spuštam loptu? Umjesto da ustane i da kaže sve da tako i tako dobio sam ovo, ono, to. Kaže, neću ja da drukam. Šta da drukaš, jesi ti normalno? Moraš da definišeš na šta znači druženje. To za njega je druženje nešto totalno drugačije, očigledno. Ajde, šta je za tebe? Pa ne može da zamislite šta znači druženje moje. Mene živo zanima, ajde. Pa ne može, zato što je moj... Pa meni je jasno to, Alex, druže. Tu vamo puneš se u neku ljubav, vamo nama, a vam nema ta ljubav. S kim se ja to družim da ceo dan blame, evo? Reci mi jedno, od dva meseca jednog. Maturno. S njom, pa jeste, pa nije, sedim tamo smutim. A da, u pravu si ti, stvarno. Ne, nije, dobro, to ne. Dobro, ajde. Matori, on je mnogo zanimljiv. Ljudi, da li on tako lupeta? On stvarno lupeta, stvarno. On je ubeđen. On je, i on želi da nas ubije. Ja vas ne ubeđujem. On sluša nas, ne. On sluša, on nas kao razume, ali to njegovo je to. Prijatno. Idem da se tušina. Tako? Imamo problem? Do you have a problem? A? Ne, da ne znam, a? Pa ne znam da li da ti se obratim ili da ti se ne obratim, pošto je ispone kao si inače. Pa vidiš šta je bilo. Otkud šta je bilo? Nije, ne znam zašto ona na mene. Ja nisam ljuta na tebe. Nego što? Nemo što da budem ljuta. Pa zašto da tako? Pa zato što ja danas kad sam ustala, meni kažu a ti si njega ponudila kokicama, ti si njega ponudila viršlom. Da ti koja su u vezi, da se dečko za stolom blackjacka mazi po kosi, ljubi u kosu, diža po rukama i da se ošljate kao da ste u vezi. Mićo, ti to pričaš sad kao da je to stvarno bilo ne, tako. Ne, ja ti kažem kako to izgleda. Ja apsolutno znam da ti nijedne sekunde, niti sam ja tebe tako pogledala, niti ti mene tako pogledao. Nijedne sekunde to nije bilo. Dobro. I niti smo ti i ja, ja sam baš pričala jutro sa Mićom, ti i ja smo najmanje vremena ovdje provodili zajedno. Da. Ako ne osjećaš više prema Dejan to što se osjećala, ako ti treba neka muška rok ovdje, odješ na kažeš, gospodine, Dragoviću, ja više nema smo na te prijatelju dživicu. Tako radi. Okej, Mićo, ako mi se to desi, reći ću. A ne da pričaš, moj dečko, ko se ovdje pričala pojedinci, moj brak, moja žena, pa na strani. Ali ja neću sad da, zbog svega ovoga, da ti ja pokvarimo ti sada... neki normalan odnos koji imamo. Pa ti si sad uradila to? Nisam to uradila. Pa zato što ne znam da li ti se obratim, da li ti se ne obratim. Razumeš, ne znam kako ti kažeš. Najjače sam. Samo te zato deki čuva. Joj, da. Ali znaš šta, zabole me uvo više ko će što da kaže. Kune. Ne, naravno. Ja ću pre da pogledam u tebe, u nju, u Anđelu, ne znam koga, nego što ću gledam u bebicu Marka Juša. Mislim, imaš pravo da gledaš. Ne, nego mi je normalnije. Normalnije mi je. Dobro, ali isto tako ne, oni ovdje te pogledaju. Ali ne da radim ovo. Pošto komentarišem Aleksandru, da znaš, izmislila je devojka priču kako sam bila kući, ne u bolnici, i kako sam mi na zidiću rekla da nastavi sa tom priču jer je dobro plasirana napolju. Da znaš, eto, to je upravo izjavila devojka. Koji može i meni je napravio problem, a može i tebi. Ti si meni rekla da si bila kući, ne u bolnici, i da si videla da se napolju super plasirala priča sa Zvezdanom i da kažem da sam zaljubljena u Zvezdanu. Da si ti to njoj rekao? Da. Kako ono kažu, prijateljac drži dalje od sebe, a neprijatelja još bliže. Ja mislim da je to dovoljna rečenica koju ću da ti kažem vezano za sve. Elija, zašto ja moram da saznam na kraju svega šta se dešava u ovoj kući? Pa, zato što... Reku, ajde, ćutaću. Ne, pričamo što. Rekla i onda na poruk toga se pecka, iako zna da možeš ti to zakati. Da. Da, zato što ne očekuje da ću to da iznesem.
Dobro, ti će kažeš da je slagala, ništa više. Naravno da je slagala. Da, Bog da mi majka umrla ako lažem, rekla sam istinu. Da, rekla sam istinu. Šta ti kaže... Ništa, ovako, rekla je da si izmislila. Nisam. Pa, kaže da se pusti klip, ja samo kažem klip. Na meni je da verujem šta hoću. Ma može samo da mi pljune pod prozor klošarka debela.